Hello, ljudi, nadam se da ste dobro. Evo ga, Bratislav Live, subota je danas. Ja nisam najavio da ću se uključiti live sa Gordanom, kao što je to bilo i prošlog vikenda. Sačekat ćemo nju pa da je uključimo. Neki su očekivali, zato što ste mi već pisali kao Bratislave, da li će ove subote biti live. Evo, hoće, na iznenađenje mnogih. Tema, dogovarali smo se oko teme ja i Gordana i nekako smo došli na ideju da to bude spontano, međutim mislim da će biti verovatno nešto o ljubavi. Za početak voleo bih samo da mi napišete da li me dobro vidite i da li me dobro čujete. Da znam da što se tiče tog tehničkog dela da je sve ok, da je sve u redu. Isto tako voleo bih da vas pozovem da budete neko ko će biti jako aktivan sada i da postavljate pitanja, da postavljate znači šta god vas zanima, komentare, da li želite nekakve predloge da date, šta god. Želeo bih eto da se uključite i da svi zajedno komentarišemo. Obožavam spontane stvari i obožavam kada je spontano. Evo je Gordana. Ajmo. Ja sam popio svoju kafu, ali imam vodu. Vi možete šta god da vam je pri ruci, šta god želite. Dobro večer, da li se vidimo, da li se čujemo? Dobro večer, vidimo se, čujemo se. Izvini što se ja nisam uključila, nekako uopšte mi nije Instagram... Nešto nije funkcioniše. Nema veze, bitno da smo sada tu. Kako si mi, čao? Jesi čujemo, Gordana? Ja te super čujem, a ti mene? Mislim da čujem i ja tebe sada, ok. Malo možda nešto koči, ali valjda će biti ok. Mislim da hoće, mislim da je sad sve u redu. Jeste. Pitala si me kako sam, odlično sam, stvarno sam super i to se negde i vidi. Kako si ti? Ovo da mi kažeš gde ideš večeras u 8. Imam jedan sastanak jako važan, jako bitan, jako lep, tako da baš sam gledao sve onako da postignem i baš kontam da li možemo malo ranije da se uključimo, jer ne bih htio da odložim. Nekako, znaš ono, tokom čitave nedelje očekujem taj live kao subotom i onda kao da se odložim. Tako da, zato sam ti pitao malo čas kad smo razmišljali o temama. I ja sam nešto planirao da pričam o ljubavi, međutim, mislim da ono, kroz to mogu i neke ostale teme da dođu u obzir i da bude to jako nam super. Može. Možemo povezati, možemo onako spontano, možda čak i da pitamo ljude koje nas gledaju da li imaju možda neko pitanje, pa ćemo se lako mi nadovezati. Ti i ja barem uvijek imamo neki tema. Jeste. Ajde ovako, za početak da te pitam jednu stvar koja je meni vrlo važna, a volio bih da čujem neko tvoje mišljenje, verovatno i ljudi koji su sada ovde. Da li si ti neko ko... Kako se izrazim da me bolje razumeš? Ne ko prašta prevare, nego da li ti uopšte razumeš potrebu za tim, da li opravdavaš i ako opravdavaš u kojim slučajem, ako ne opravdavaš, zbog čega? Mislim da je to jako popularno pitanje i česta pojava. Pa razumem potrebu za prevarom, naravno da razumem, kao i svaku pojavu nekako trudim se da razumem, jer smatram da je sastavni deo našeg života i da sve što ne razumem imam nekako osjećaj kao da negiram, ali nikad ne znaš što ja kažem u životu kad to može da te pogodi, ne da je Bože naravno, ali i da se to dogodi ne treba na to gledati kao na nešto strašno, zato kažem treba o tome razgovarati, a ti vrlo dobro znaš da smo i ti i ja otvoreni za sve teme, pa i za temu prevare. E sad šta si me pitao? Ovo drugo pitanje, izvini. Ne, pitao sam te, ako, na primjer, tu prevaru odobravaš zbog čega, ono, ili jednostavno ako razumeš, ako prihvataš da je nekog prevario nekog. Razumem je, ali ne mogu da odobravam u smislu da kažem, ja sam za to, da to treba raditi, u tom smislu je ne odobravam.
Razumem da neko u određenom periodu svog života ima potrebu za nekim drugim i to mi je u redu, ali, na primjer, više bih pozdravila ili odobrila kada bi mi neko rekao izvini, želim da budem s nekim drugim, želim da prekinem, to mi je potpuno u redu. Ili ako je već došlo do prevare, bar da mi se kaže zašto se to dogodilo. Znači, volela bih o tome da razgovaram. Ne bih volela da budem, da saznam na ne znam kakav način, na nekim tajnim kanalima, ili ne bih volela da dođem uopšte u situaciju da moram da se borim za svog muškarca, da se tučem, ne daj Bože, ili da radim neke takve stvari. Ove, kao što je to danas predstavljeno, znači ti vrlo dobro i u medijima, da je to sad kao normalno. Po meni nije, po meni je normalan razgovor dvoje odraslih ljudi i kažem, nikad ne bih sebe dovela u situaciju da iako nešto saznam, na primjer da me je možda partner varao, a i imala sam takvu situaciju sama sa 19 godina, ali ja sam od onih žena koja kada nešto sazna, ja sam to isto saznala na jedan baš ružan način, ja samo sam pozvala tog tadašnjeg partnera i rekla da prosto možemo da prekinemo taj neki kontakt, pošto očigledno već veza u tom momentu nije bila, čim si imao potrebu da budeš sa nekim drugim. Da, skroz razumem. Baš sam gledao malo, nekih sat vremena možda, pre nego da se uključimo live, bila neka emisija, ne znam, mislim da je magazin, onaj kako se zove. Da, to sam i ja gledala isto. Zato sam ti rekla. Ja ne mogu, i to mi nešto sad verovatno glavi, pa zato ti pitam, ali, znaš kako, bilo je postavljeno pitanje koje ja u trenutku sam shvatio da je to, po meni lično, jako glupo pitanje. Kao, Dobro. pitanje, znaš ko su bili gosti, i sad kao, Da. ako te je on već kao varao i ako te voli, da li misliš da on treba da ti prizna? Čekaj, ne može da te voli i da te vara. Ja sam to odmah Tako tako shvatio. Znači, ne može da te voli da te vara, taj te ne voli sigurno. Možda nekada davno, ali više da. ne. Tako da, ponekad i tako ta pitanja meni su baš onako nešto bez veze, Pa ono. dobro, sam koncept emisije je dosta banalizovan i meni se, što se meni ovde nije dopalo, to bi ti rekla i privatno da smo se čuli, nije mi se dopalo što mislim da je tema mnogo duboka i da se na nju gleda jako sa površinske neke strane i smatram da je u ovom slučaju ta osoba koja se to dogodila malo i marketinški izmanipulisana u svrhu popularnosti emisije, a da je Apsolutno. u dubini duša velika bol, to se tačno videlo na toj devojci, a da je od strane voditeljke, što opet i razumijem tu voditeljke, ona mora da zaradi svoj novac, da bi tamo neki šer pokazao da se to gledalo danas u ekstremnom broju, da je bilo 2 miliona gledalaca, onda nekako imao se da su malo ismejali i to mi je krivo. Što na neke, eto, životne stvari koje neko treba da otpati, da odboli, se gleda na taj način, a opet s neke treće strane mislim da ta osoba koja se to dogodila je trebala možda da se povuče baš u ilegalu jedno mesec, 2 dana da to samo sa sobom nekako preživi, odnosno da obradi informacije, da obradi događaje koje su se dogodile, ne da ideš po emisijama i da cviliš, mislim da ostavljaš onda prostor da se takvi ljudi prema tebi tako ponašaju. Da, apsolutno. Meni je to jako dobro za analizu, jer sam ja Da. uhvatio sebe nakon, kad je bila ta čitava drama, nakon toga, ja sam uhvatio sebe da razmišljam u onom pravcu, meni ovo nerealno, mislim, ne znam, po mom nekom Da. mišljenju, i čini mi se da je malo ili malo više nekako iskorišćena ta neka medijska pažnja, i čini mi se da mnogo toga mi ne znamo šta se eto dešava. Mi generalno u svetu, ne samo na televiziji, kada vidimo nekoga i mi mislimo kao jao zaljubljeni, a ono, znači kući svađe, lete ona tanjiri. Yes. Jeste, jeste. A u medijima ljubavni par proslavlja 10 godina svoje bajke, oni žive bajku. Ne, meni je super da nas neko ne zna pogrešno kada ja počitam da neko živi bajku i daj Bože da zaista tako jeste. Ali ovde se postavlja pitanje, mislim da su mnogi predvideli tu činjenicu, jer je gospođica rekla u jednom intervju da je na početkom leta išla u neki manastir i kao molila Bogu da joj pokaže put. Ako je u tvojoj vezi zaista sve u redu, kao što pričaš, jer to su malo dve kontradiktornosti, zašto bih onda išla u manastir i molila Boga da mi pokaže put? Znači da se nešto dešava. Da. Razumeš? Nešto što ne ide u dobrom smeru, pa ja onda idem i odlazim tamo i molim Boga da mi pomogne. Jeste. Baš, evo sad mi je isto došla još jedna super tema na osnovu ovoga i super mi je ovako što se nadovezuju teme jedna na drugu, a opet je sve povezano.
društvene mreže, ta ljubav i to što se plasira na društvenim mrežama, savršeni životi, koliko to misliš da možda utiče na nas kao na ličnost, ne na osobu koja gleda sa strane, nego ajde stavi se u ulogu nekoga, ti to ne postavljaš naravno, ali da si ti taj neko ko postavlja takve objave, a tačno znaš da to nije tako i tačno znaš da je to baš isfolirano, koliko to utiče na ličnost kao na osobu kada ti znaš da ljudima plasiraš, na primjer, laž i da li smatraš na neki način da to ima nekakve veze sa nekim niskim samopouzdanjem ili zbog toga što nisi prihvatio odgovornost ili šta već da je u pitanju. Šta misliš o tome? Pa mislim da danas generalno ljudi žive jednu kolektivnu laž. I zato se meni jako dopada, na primjer, što ti ne postavljaš ništa na svojim mrežama, to ne znači da ti kriješ. I to mi se jako, jako sviđa i nekako, na šta mi se tu, na primjer, evo u tvom postupku dopada? Što nemaš potrebu da se ima predstaviš da ti živiš ljubav, a u suštini to se nekako vidi. I Da. upravo su te osobe po meni baš one osobe koje zaista to žive. Šta znači da i u tvojoj vezi sutra neće biti nekog izazova ili nekih neprijatnih situacija, sigurno će biti jer to prosto je život. Ali postavljanjem nekih slika, a da suštinski znam da u dubini duše ne živim to, mislim da je tu na gubitku samo ta osoba koja to radi, da ja nemam ništa od toga što će neko pokazati da živi ljubav, meni je to super, ali sad sam se setila isto jedne poznate ličnosti, to mu naše Novosađanke koja je slično nešto radila i onda kad se pitali kad se desilo to što je sad se desilo, znaš o kome pričam, onda ona rekla kao da je bilo sramota da kaže javno da na početku tog nekog njihovog braka, da drugi, treći mesec, da je to kao na nivou katastrofe, a ne da je bajka. Ali eto, ona je plasirala. Ali meni je veća sramota da ja plasiram da sam se venčala na Baliju ili na Ibici, a da dođem kući da me ti šamaraš. Mislim, to mi je, tek mi je to katastrofa. Jeste, jeste. Razumeš? Ne, ja sam se odmah ogradio, pa pričali smo. Odmah sam se ogradio još na početku, zato što sam ja isto na početku imao te neke ili ovako live uključenja, ili na primjer izbacim neku sliku pa označim ne samo što se tiče ljubavi, nego i ne znam, svoje neke prijatelje. I onda sam ja shvatio, znači onda su krenuli oni komentari tipa kao Bratislave, da li je moguće, da li možda kažeš ljudima da mi ne šalju poruke, kako mogu da kažem? I onda ja shvatim da ljudi verovatno iz radoznalosti ili ne znam ni ja šta, zbog čega se javljaju mojim prijateljima, mojoj porodici, što opet mislim da je neumesno baš, ali eto, imaju pravo na to i onda sam Pa rekao to mi je isto. Ove, to sve zavisi od nas, to mi se meni jako kada je dopada, to je isto, evo ja na primjer, ja sam ja odlučila da plasiram mene i moju mamu i nas ima svuda, možda u tom periodu mog života meni tato bilo potrebno, a mislim da je možda i bespotrebno, jer mnogi ljudi nas vezuju, mnogi moji prijatelji su dodali nju bez potrebe, ove, misliš šta sad nekog zanima moja mama i gde ona ide, aj realno, ali ove, s druge strane, ja sam ta koja je to dala javno, ja sam ta koja i te slike forsira. Evo i sad sam kada je bio mamin rođendan isto postavila fotografiju, ali na primjer danas je mom tati rođendan, no to niko ne zna. I nekako mi je to Srećan super. rođen. Da. Da je živi strah. Pa da, tako. Mi opet, i složit ćeš se verovatno, plasiramo pogotovo na društvenim mrežama samo ono što mi želimo da ljudi vide. I sad, ako neko, na primjer, želi da sačuva tu neku privatnost, nikad mi to nije bilo jasno, tipa neke velike, ajde kažemo, zvezde ili poznate ličnosti, ja ne mogu da sačuvam svoju privatnost. Mislim da i te kako jeste moguće, zato što namo i svi mi neke velike, velike baš zvezde, ne znamo ništa o njima. Znamo njihove pesme, znamo njih i to je to. Tako je. Ljudi nešto sami rade, e onda posle toga se kaju zašto je to tako, zašto je neko, ne znam, Da. pitao nešto što ne treba ili zašto je neko krenuo nekog da smara. Ili kao sam želiš da privučeš pažnju, onda novinari kad isčučkaju nešto o tvom životu, onda se žališ zašto je neko to isčučkao, a sam si ušao u taj projekat. Meni je to isto fascinantno. Ili bežiš kao sakrivaš se od novinara, a ti si nekako sam da, pa evo i znaš i sam vrlo dobro da ne znamo ništa o Zdravku Čoliću, a čovek traje godinama bez jedne reklame, bez ikakvog Instagrama, eksponiranja, ni ne znam da li on ima Instagram, da li stavlja uopšte neke privatne stvari, mislim da ne. Ne, mislim da ne, ali pa da, on je samo jedan od mnogo, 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 mnogo primjera.
Znaš kako, ja Da. sam poznao neke ljude, eto igram slučaja, koji su u tom svetu, da kažemo, show business, te stvari, mnogo toga, to je kao reality, znači mnogo toga je namešteno, Yes. mnogo toga odeš ti sa pričom kod nekog, ne znam, novinara ili producenta i sad kao kažeš, plasiraj to i to, zbog popularnosti, zbog Tako je. nastupa ili ne znam, nekih drugih stvari, što je opet, ok, ljudi imaju pravo na to, ali to je ono što smo pričali, onda prihvatiš posledice koje dolaze kao proizvod toga šta si uradio. Tačno. Evo imaš pitanje, Bratislava, kako otvoriti sebe za primanje na svim nivoima? Hoćeš ti? Pa može. Kako otvoriti sebe? Ajde. Ono što, evo, na mom primjeru, kako sam ja otvorio sebe na svim nivoima. Tako što Aj, kreneš od baš prvog... samo ispriča nam u poverenju, niko neće znati. Kako si otvorio sebe? Evo, niko neće znati. Da. Kreneš od prvog nivoa. Taj prvi nivo, za mene lično, je prvo ono, prihvataš ko si, prihvataš šta si, prihvataš gde si trenutno, pa tek onda ideš u ono što kažu ljudi, kreiranje onoga gde ti želiš, gde sebe vidiš i gde želiš da budeš. Ljudi ne Dobro. od toga i to je mislim u startu greška. Ili neko kad mi kaže pa u radu na sebi ne postoje greške, i te kako postoje. I te kako Da. postoje. Ono, nemoguće da smo svi kao bezgrešni, ja ne verujem u to. Tako da prihvatanje i da grešiš, prihvatanje da nisi radio kako si možda mogao ili šta već, to je prvi neki osnovni korak. I meni je mnogo važno, evo tu smo i prošli put pričali kad smo pričali o ljubavi, moj neki, kako je kod mene bilo. Kreneš sa jednim Dobro. poljem, može da bude posao, može da bude novac, može da bude ljubav, šta god je u pitanju, i onda radiš na tome, i onda, znaš kako je sve u životu povezano, tako se meni desilo. Znači, ja sam krenuo prvo sa poslom, pa sam onda tu Da. napredovao, pa sam se onda otvorio za obilje, za novac, u tom nekom materijalnom smislu. Malo pre toga su naravno krenuli ti neki da se dešavaju, ono da odlaze, što kažem, oni ljudi koji nisu bili prijatelji, da ostaju oni koji jesu, da dolaze novi, desila se i ljubav. Bukvalno, ono, kreniš sa, to je moje iskustvo, znači sa jednim poljem i onda se otvaraš lagano za sve. Čini mi se da se ljudi zbune i da ne znaju više ni gde su ni šta su kada krenu da se otvaraju na svim nivoima u vezi svih polja u životu, znaš. Tako I onda to može da bude je. malo baš naporno. Pogotovo ako je neko Yes. nakon. Znači, ipak je bitan taj fokus, je li tako? Znači, fokusiraš se na jednu oblast, pa onda prosto nalepe se i ostale, kad se jedna otvori. Jeste, meni je to, bukvalno, eto, ako me neko pita kao da ispričam način, meni je to bio način. Sad ne znači da će nekome isto tako biti, ali moje iskustvo je tako pokazalo da, znaš, kad ti krene na jednom polju, kad se ti 100% fokusiraš, ti si onda i zadovoljan, onda gledaš da unaprediš sebe i na nekim drugim nivoima. Tako je, da. Ali je posebno interesantno što ljudi smatraju da, evo što se tiče energije, to me odmah podsjetilo na to, jedan dan ćemo, ne znam, paliti nekakve, ne znam, sveće, palit ćemo one neke štapiće, ne znam ja šta, i kao očistit ćemo se, a onda drugi dan dođemo do tog nivoa da ne znamo za sebe. I onda smo svi pomalo ljupka, kako je bio, znači haos u Da, glavi. si su mala ljupka. Onda se gađamo kamenjem. Da, Pa ali dobro, da. bilo To... je super. Kaže, ljubavnica predstavlja sebe kao žrtvu. Šta mislite o tome? Pa nisam imao takvo iskustvo, možda se ti ima, Niste bio ljubavnica. Ne, Šalim se. mogu da dam komentar na to što se Možeš. tiče, pitali su me još kad je bilo ono, Kija Luna Sloba, taj početak te cijele euforije i tih stvari, pitali su me isto mnogo puta da nešto pričam o tome, iako sam mogao i mislim da bi mi to donalo stvarno neke nove ljude na kanalu i generalno nisam hteo da se oglašavam po pitanju toga uopšte, a video sam da su svi nešto kao snimali, svi su nešto dali, da su ih ljudi pitali, ali svi su snimali o tome, to mi je malo baš onako bez veze, ali evo što se tiče ljubavnice, što se tiče, ne znam, prevare, eto, super je ovo pitanje, smo krenuli live sa prevarom, ja to ne podržavam, iskreno, evo kao muškarac. Obično kaže, ja, muškarci, lažu, nema šanse, kao, ne. Ali isto tako, smatram da uvek mora da postoji povod za to. To je moje mišljenje. Tačno, Uvek mora da tačno. postoji povod. Pa tako je potrebno dvoje, ne može neko sam, ni sam, ni bio u vezi da bi mogao i sam i da vara, sam sebe da vara, da.
Da, i iskreno, Zanimljivo. nije možda poenta, to vidim da često plasiraju, pogotovo, ne znam, te emisije, jutarnji program i šta je znam, naš jutarnji bi bio skroz druga priča. Tako je, dragi Plasiraju Bratislav. da, kao, ti moraš kao da priznaš i sad kao raskineš jer kao ne želiš da ta osoba pati. Ne, ti možeš da se raziđeš od te osobe, da kažeš, ne moraš da kažeš svoje razloge zbog čega ti sad kao želiš. Ne, ja nisam za tu varijantu jer smatram da je bolje, ok, ako hoćeš da prekineš, prekini ono što se kaže na vreme, a nakon Dobro. toga tvo pravo da radiš tako želiš. Znači, nisam za tu varijantu, ja Tako sam je. to jer želim da budem s nekom drugom, ne moram da kažem, imam pravo da zadržim to mi. Naravno, to je ono što sam na početku rekla, bolje mi odmah reci, želim da budem s drugom, nego me varaš, pa onda kao ja nešto otkrivam, mislim, to su takve neke gluposti. Zato mislim da je ključ u razgovoru, ako se Da, slažeš. jeste. I mnogo je sad isto, znaš, ono, za poređenje to što se čini mi se, da, ali to su opet mediji napravili, i televizija pogotovo, da je sramota ako si ti sad kao, ne znam, prevaren, pa ti treba da kriješ, pošta će reći okolina. Da. Ovo je Pa zato baš... kažem, ovoj devojci, što smo danas gledali emisiju, sigurno su se i takve situacije ranije dešavale. Nemoguće je da si ti sad tako nešto sad otkrila, pa si imala razlog da bacaš kamenje teško 30 kila na auto. Mislim da su se te stvari dešavale, a da si ti trpela. I zato čovek u takve posledice imaš, jer si nešto trpela, jeste o tome ćutili, a ti si prelazila preko toga. I onda kada pukneš, uradiš ovako nešto i postaneš junak nacije, što po meni je u pogrešnom kontekstu skroz. I to mi je Da. jako ružno što sad ti priče kao sve smo mi ljupka, svi bismo mi tako reagovali, pa ne bismo reagovali. Ja prva to nikad ne bih uradila. Mislim, ne znam šta treba da se desi da bih ja toliko poludela da izlupam auto na očigled puna dva kafića. Evo jedno pitanje. Jeli može se bez osjećaja ili osjećanja, ne znam, varati, doći partneru i reći da mene voli? Koji glup izgovor za ne? Ja ne razumem ovo pitanje baš. Da li si ti Ma razumela? nije. Ne. Da se može bez osjećaja varati i doći partneru i reći, a možda da, mene voli. Ono kao, ne volim te, pa zato te varam, jel? Pa zašto si onda s Koji tom bi... osobom? Da, Ne ne znam. znam, evo neka nam Edin ponovo postavi pitanje. Da, baš me ovo malo zbunilo, mislim. Početak pitanja, ok, ali ovo ne razumem to. Ali dobro, ajde, Edine, onda drugo pitanje. Generalno što se tiče prevare, mislim da je danas ispolirano i to. Čini mi se Ma da da. to je uvek bilo i toga će biti, ali Je. najbolja rečenica koju sam ja ikada čuo o tome jeste kao, zašto da zbog par trenutaka u nekog užitka izgubiš ono što možeš da imaš čitav život? Meni je Tako to je, savršeno. tako je. A ljudi ne Tako je. To je razmišljaju. meni kao kocka. Kao kockanje. Ali ljudi, znaš kako, kaže, ja, kako mi je ne rekao jedan moj onako blizak prijatelj, kao, danas ljudi izlaze, nešto smo tako pričali isto o teme prevare, to je bilo prošle godine, kao, danas ljudi izlaze pa su iskušenja velika. Da, ali mislim, kao promenilo se vreme, mislim da je vreme sad savršeno i da prosto je poenta u tome da pobediš ta iskušenja, pa možeš i ti večeras da odeš i da se napiješ i da upadneš u iskušenje. Ali Ne, prosto ali sad mene ovdje nije. to podsjeća, znaš šta me podsjeća, Gordana? Mene podsjeća na to da mi onda sebe stavljamo u ulozi nekoga ko radi u nekoj javnoj kući. Jer sad ja kao treba da Da, istupim, i sad kao ja se svima dajem jer kao, ne znam, eto kao, kako na iskušenje. vreme. Razumem. To je Da. katastrofa kako ljudi uopšte ne vrednuju sebe i uopšte ne cene sebe i ne poštuju, jer da je to drugačije ne bi uopšte dolazili do toga. I čini mi se da umjesto da rade na odnosu, ako već ima, postoji neki problem, ajde da vidim da nađemo neko rešenje ili da se ja malo promenim, da se ti promeniš, da nađemo kompromis, ne ja idem Tako na je. neko zbog nekog užitka da E, na izgubim šta mi svoje. pada na pamet? Da mi zovemo Macu da pitamo šta bi ona rekla. Maco, uvodimo rubriku Halo, halo, Maco. Evo Edina napisao, kaže, je li može se bez osjećaja, a ne, ovo je prvo pitanje, A ovako, ne, ovako. Cura me varala na taj način da je njen, samo da vidim, da je njen odgovor bio bez osjećanja, sam bila sa drugim, ali tebe volim. Sad razumem. Aha.
Sad razumem, to je Ajde. jedan onako klasičan izgovor koji je, znači, katastrofa. Ko te voli, kao što smo rekli, malo čest nema šanse da te vara. Mislim, Tako je. ja mislim da ljudi opraštaju to zato što se boje da ostanu sami ili to traje već godinama, pa sad kao navikli su na tu osobu, šta ima veze, daću drugu, petu, desetu šansu, a onda mi malo psihički odemo tamo negdje gde ne treba i mislim da treba da se to preseče na vreme. Ja nisam neko ko prošta prevara. Imamo još jedno pitanje ponovljeno, tako da hoćeš da ti pročitam pa da odgovorim. Može. Samo sekund. Kaže ovo Iza, kada imamo neki cilj i znamo da možemo to ostvariti, ali nam je samo jedna prilika potrebna, je li tako da je strpljenje igra ključnu ulogu? Ali nam je samo jedna prilika potrebna. Da. Pa kad imamo Na svaku dozvolu. neki cilj, strpljenje znači da si u trenutku. Biti nestrpljiv znači da si ispao skroz iz trenutka, a što se tiče prilika, mislim da su prilike na svakom ćošku, ne samo jedna, nego mislim da ih ima puno. I mislim da... Tako je, mislim da prilike stvaramo sami, ne? Tako je. I upravo to je možda meni najbolja definicija ono nestrpljenja. Kad si nestrpljiv, znači nisi ovde i sada. Jer da jesi, ne bi se bavio time sigurno. A kako se ti nosiš sa strpljenjem? Da li dođeš u neku situaciju i kažeš ono, e, više ne mogu ni da čekam ništa, ni dosta mi je više i tog strpljenja i ono, znaš, one Apsolutno, rečenje. apsolutno. Ja sam neko ko je ranije bio jako nestrpljiv, sada sam manje, zato što, eto, verovatno je meditacija uticala na to i te neke mnoge druge stvari, ali jesam nestrpljiv puno puta. I gledam uvek sebi da zadam neke obaveze, nešto, ili kao, ajde da skrenem misli, da odem negde i kao proći će ili doći će vreme za to Da, nešto. naravno. Tako da gledam na to s te strane, trebam samo da se zanimam, dok to nešto ne bude. I to je to. Jer ovako Tako je. mi skloni smo da analiziramo previše. Pa da, i onda tom analizom nekad i blokiraš ono što želiš. Kaže, pisao sam dok sam na traci trčao. Eto, Vjerovatno. to je osoba koja stvarno želi da čuje. Da, trčiš na traci i slušaš live. Znači da ti je jako stalo do ove teme. To je baš divno. Pozdrav, dragi ljudi, hvala na javljanju, samo reči hvale. Hvala puno, Ivana. Drago mi je. Jel ti gledaš Bratislave na sat da mi ne dobijemo 15, još 15 minuta? Ne, gledam na sat, ali super što si mi obavestila. Posle ja da dobijem poruke Bratislave kasnije na sastanak zbog tebe, pa posle da mi prijete. Evo pitanja. Kaže, najveći problem kad se nešto odugovlači, čekaš to nešto i na kraju to izgubiš. Ali ja to ne bih okarakterisao na taj način da Pa ti to izgubiš. Mislim, ono, i verovatno ti piše da. nešto. Nemojte ništa ni čekati. Mislim, ja to kad čujem čekam. I znaš, ono našu rečenicu, jedva čekam. To mi je tako isto glupo. Ne volim tu rečenicu. Ono, jedva čekam da se vidimo, ništa ne čekam. Radujem se što ćemo se videti, a ne jedva Ne, ja čekam. govorim to da čekam, ali nemam tu emociju kao što sam ranije imao, ono, a znam na šta misliš tačno. Mene to nervira strašno. Pa da, znaš, ono čekanje, meni je čekanje kao neko trpno stanje, sad nešto trpim i čekam. Ono kao čekam nekog da se smisli. Da, ili ono kad ljudi kažu ono malo hiperbolizuju to, pa kao, jao, predivno, ne, divno je, ne mora da bude Da, predivno, da bi bilo sve super. što je pre nije dobro. Jao, a znaš šta mi je isto palo sad na pamet o tome da pričam, to mi je znači totalni hit, ne znam da li si ispratila to. Postoji jedna devojka, Da. ne znam kako mi se pojavila tu na Instagramu, i sad snimala je neki video sa bakom. I sad ona je kao u autu i ne znam, kao kaže, zove baku i kaže kako su je policajci nešto kao uhvatili, nemam pojma ni ja, kako je prekoračila brzinu ili šta već. I ona kaže, pa dobro, kao šta da radi sad, kao pa ništa, ja sam rekla da si ti pala kao u stanu i sad kao oni moraju da dođu tamo da vide da li je to istina, i ona kao pa dođi, dođi, ali bukvalno ona nju zeza, razumeš? I sad kaže ta baka, Dobro. dobro, ću se, kao šta ću se, pravit ću se da sam pala, znači, i stiže ona do baka Pa dole vi ste na to zemlju. gledala? Ne, ne. Zašto se pričao? Mislim, to je ono fora, mislim, stvarno je napravljeno realno, jer nije ono fake, Dobro. A čekaj, ali... poenta je da se kao napravi prank onaj kao, ono Da, kao ona šala. kao... Da, ona kao... Aha.
Tako i kao, ja uhvatili su je policajci, ja kao, rekla sam im da si ti pala, ali da si pala kao smerdevina, kao, i ja sam zato žurila i evo sada oni moraju da dođu kao kod tebe kući da vide da li si zaista pala. I ona dolazi dole merdevine pored nje. Baš je nešto bilo. A zašto te pitam to? Zato što sve više, to je odlična tema, sve više primećujem ja lično, to te neke situacije, možda su banalne, možda nisu, gde u stvari, ovo je u stvari prank bio, ali laž, mislim laž, izgovor ili šta već, na neki način može da se posmatra iz te strane kao dobra stvar u nekim momentima, razumeš? Ili tipa kad Pa neko... da, može. Pa ono, kao ćeš da iznenadiš nekoga, naravno da nećeš reći istinu, nego ćeš smisliti nešto. I hoću da mi kažeš, Naravno. što se tiče A to tih... je onda meni snalaženje, više nego laž, jel? To mi je više kao neko snalaženje. Može i tako da se kaže, skroz. Ali me zanima tvoje mišljenje što se tiče tih nekih Da? izgovora, ono, kao, smislit ću neki izgovor za nekoga, pogotovo kad nas neko pita, kao, hoćemo na kafu, hoćemo, i onda kao, nismo se videli dugo, uzemamo broje telefona i nikad se ne vidimo. I onda kad se sretnemo, podamo. Ćao. Ja da kao, ćao, nisam imala vremena, jako su velikoj gužvi. Šta misliš o tim izgovorima što se tiče ljubavnih odnosa, pošto je sad tema ljubav, gde stalno neko očekuje od nekog da se vidi sa tom osobom, da izađu na kafu, da popiju piće, šta već, i konstantno je neki izgovor, ali osobe su i dalje uporne u tome. I što se tiče momaka, što se tiče devojaka, da li si ti za tu varijantu, ako shvatim da mi je jednom ono dao nogu, drugi put, treći put, neću više smarati, ili jednostavno smatraš da je upornost u tom nekom smislu ključ? Ili je to izgovor? Ne znam Da, da li sam shvatila pitanje. ako nešto želim da ću naći način da to i ostvarim, i da, a što se konkretno što se tiče ljubavnih odnosa, da tu sam, barem ja, nekako ne prihvatam te izgovore i odmah u startu vidim da li neko zaista ima jaku želju samo da se vidi ili ne. Jer znaš i ti sam, pogotovo u današnjem vremenu, kada nam je sve dostupno da ljudi se viđaju iz Australije, čovek dođe za Srbiju, pa ako mu je stalo do tebe, nikakav problem. I sama sam imala milion situacija i to baš nedavno, da mi se momak jako, jako dopao. I mi nikako nismo mogli da ugovorimo jedan najobičniji sastanak, a imamo Instagram, znači pratimo se na Instagramu, razmenili smo brojeve telefona i onda kad smo nekako konačno kao ajde vidjet ćemo se u Novom Sadu, onda je momak kasnio neki sat i po vremena i ja sam poludela. Meni je to bio jasan znak da prvo ne poštuje moje vrijeme, drugo jedva smo se dogovorili, znači nije ti baš nešto dovoljno stalo, ali ja sam nekako realna sama sa sobom i kažu sebi čekaj, čekaj, nema ovde osnova bilo šta započinjati, a kamoli se sad nekako sebi davati neku lažnu nadu da ja sad sedim i čekam i neku dobru priliku. Ne, to se odmah u startu vidiš, to moj tata kaže, vidiš na prvom piću s kim imaš posla, pa jeste. Da, ali ja sam nekako počeo da doživljavam ljude, generalno sve nas kao, znaš, mi smo tu u tim ljubavnim odnosima da bacimo mamac, znaš, ono kao, pokažemo osobi donekle da nam je stalo, i onda sad povučemo se. Ali ne bih to nazvao čekanjem, nego jednostavno, pitao sam te zato što čini mi se da pogotovo devojke danas, su, one misle da su uporne, a u stvari taj neko ili ne želi da se bavi njima, ili jednostavno im odgovori čisto, eto, ono kao, da odgovori, to je to, a devojke toliko potenciraju to kao kad ćemo se vidimo, kad ćemo da izađemo, a mogli bi, i baš sam skoro imao priliku da vidim to. Mislim da je to više ono, ti ne ceniš sebe dovoljno, jer da ceniš Tako je. sebe, ti se ne bi spuštala na taj nivo da nekog moliš. Mislim da je to baš Upravo onako. to. Ja mislim da to nije upornost, da je to ponižavanje. Jer ako ja tebi treba da dokazujem i da te vučem za rukav, da ti pogledaš u moju stranu, mislim da onda nema potrebe za tim. Kakva će onda ta veza biti? Zamisli tek tu vezu ako je i pre veze takva situacija. Tako da mislim da bolje možda neke stvarno stvari onako staviti tačku i reći ej, idem dalje, čeka me nešto bolje. Mislim, ja sam tako radila. Stavila sam tačku i zato sam onaj dan stavila onaj status. Možda je bolje nekad neke tačke ne pretvarati u zarez. I stvarno i dalje sam tog mišljenja, iako postoji neka želja ili neka potreba ili možda bi ono što kaže Ana Nikolić, bilo nam je lepo, u glavi samo, ali možda je bolje neke stvari ne započinjati, tako da
A to nije ni upornost, nije ni strpljenje. Ako guram negde gde nema osnova za nešto, mislim da na kraju uvek ti izvučeš deblji kraj. Slažem se, ali to mi je baš super za analizu, jer nekako čini mi se da su ljudi danas toliko uopšte ne poštuju sebe, Jeste. da se spuštaju na neke nivoe, znači ono, bukvalno ispod svake granice, znači šta se sve Tako. radi samo zarad toga da bi bio kao sa nekim, čak da se ostvari ta želja da budeš sa nekim, to nikad nije skoro na duže staze, nego zna se zbog čega se to dešava i to je baš onako bez veze, a ti si sad kao uspešan jer si uspeo da imaš nekoga, ne znam, na jednu noć ili na jedno Tako, večer, da se samo poljubiš sa nekim, to mi je baš bez veze. onda vidimo šta ka... Jedva čekam da dodam Gordana na Instagram. Dobro. Da vidimo. Dobit ćeš pratio više. Upravo tako, imamo se. Upravo tako, Ivana je rekla upravo tako. Dobro, da Da, li imaš nema pitanja. sad sam ja ovde ulozi vodi. Imam pitanje za tebe. Imam pitanje da mi ovako kažeš, pošto ne želim da ovaj razgovor završimo sa temom prevare, želim da završimo u stilu nas samih i ljubavi, a nekako Dobro. mi, ti mi inspirišeš ovih dana i inspiriše me to što si zreo, mlad i što je to nešto što si oduvek želeo da se dogodi i se sad događa. Pa imam pitanje da nam ovako kažeš, a i meni, da mi predačiš kako sada sebe nekako, kako uspevaš da održiš sada tu vezu, a da nemaš taj pogled, previše pogled ka budućnosti ili neki, da kada kažemo, nazovi strah, da li će to trajati ili ne, da li imaš sad ta pitanja, jer na ono što kažu, najlakše je započeti vezu, ali ajde ti je održi i budi uvek onako pravi ti, najbolja verzija, Bratislava. Da, razumem pitanje skroz. Naravno da sam imao, ajde neću reći da imao sam na početku i to je negde čini mi se normalno jer ono želiš da to uspe i želiš da traje i onda kao pitaš se da li će doći do toga, ali onda shvatiš da bar se to meni tako desilo. Samo gledaš dela, gledaš šta se dešava, gledaš koliko ti ta osoba pokazuje i na koji način ti to pokazuje. Onda kad se desi jedno iskustvo pa ti pokaže stvarno, pa se desi drugo iskustvo gde se ti oduševiš, ono ne možeš da veruješ šta ti se našlo, pa treće iskustvo, onda ti tačno shvatiš, čekaj, ovo nije na kraći stazi. I čini mi se da se to kod mene jako brzo desilo, ali znaš do čega je? Otvorenost. Stvarno, znači smo otvoreni skroz. I ona prema meni, i ja prema njoj, i to je tako negde od Bravo. početka da ja sad imam utisak kao 10 godina sam čovječe u vezi, sve super. Tako da, Kao gde ima... si bila do sad? Ima i neka pesma. A gde si bila do sad? Nešto čitav život čekam. Tako nešto ima neka hrvatska pesma. Moguće. Ali, eto, to je moj odgovor. Generalno, smatram da treba ljudi više da budu u trenutku i da obraćaju pažnju na to šta sada ta osoba radi za Tako tebe je. i za taj odnos. Nedavno sam dobio poruku koja je isto super, ne znam da sam ti to rekao. Kao, drago mi je što stavljaš nas kao centar priče, što nisi navalentan. I to mi je tako ono dobro, da ja tačno shvatam da je opet suština ne ti, ne ja, nego mi. I Tako to je, jesmo zajedno u priči, jest. kad bi ljudi to shvatili, verujem da bi bilo mnogo, mnogo, mnogo lakše. I naravno, razumevanje kao osnov svega. Znači, to, ok, poštovanje, ali mislim da je razumevanje isto mnogo ključna stvar. Pogotovo, evo, ja, na primjer, kao neko ko se bavi ovim poslom, ti stvarno moraš da imaš razumevanje za mnogo toga, Jest. inače to neće funkcionisati u startu. Tako da, i razumevanje da nekad ne možeš da se vidiš sa nekim i da imaš previše obaveza i da si I da zauzet, treba pomeriti live. da. Bratislave, obrušte Oprošteno ti je sve zbog ljubavi, ako je za ljubav, sve za ljubav. Pa eto, mi smo otvorili večeras još neke nove teme, tako da možemo o tome ćaskati i sledeće subote. Može, ajde Baš ovako je ću da te valo. pitam.
da dodaš. Da. Evo sad smo rekli ključne, možemo taj trio koji ćeš ti sad završiti, taj trio da napravimo sljedeći put, da pričamo o tim stvarima. Znači, po meni smatram, kaži da li se slažeš ili ne, prva i osnovna stvar za onakvu uspješnu vezu, poštovanje, znači prvenstveno Dobro. poštovanje. Drugo može da bude ovo da, ono, razumevanje, znači moraš Dobro. postati da imaš razumevanja i sad bi tebe pitao da dodaš treću stvar koja čini taj paket toga što je neophodno za neku uspešnu vezu. Pa emocije, ljubav. Ukočila si se. Ljubav si rekla, ja? Da, emocije, mislim da i ljubav, mislim da je suština ovo što si ti rekao, da, slažem se, ali mora nešto da drži to, i kad je ta ljubav smešana sa razumevanjem i poštovanjem, onda mislim da nekako možemo da idemo zajedno napred. A ono što smo pričali, otvorenost, evo sad je isto neko napisao, otvorenost, pa to mi je na jedan način bih podvela pod razumevanje, jer ako ja razumem tu osobu, dovoljno sam otvorena da razumem. A čime ne razumem, znači da nešto ili usko gledam ili da gledam samo sebe, nekako to su mi možda jedno te isto. A evo još jedno pitanje, kako, pošto skoro sam Ili da. dobio na mailu jedan onako baš duži tekst i osoba me pitala, ja sam naravno odgovorila, evo hoću ti da kažeš nešto ukratko na tu temu, kako bi ti opisala to, evo ljudima, da ljudi razlikuju strast od želje za Dobro. nekim, da kažeš, na duže staze za nešto ozbiljnije, ono, kako da prepoznaš to, kad su onako emocije za nešto više i kada je samo trenutna strast koja prođe? A mislim da ta strast je nešto prirodno i potpuno normalno i da to je kao ono što smo pričali prošle nedelje kad si rekao pa normalno da je fizički izgled važan pa da nije važan, kako ja da se zaljubim u nekog na osnovu toga što znam, na primjer, da on lepo piše. Ali ja prvo vidim osobu, ja ne znam ni čime se ona bavi, ni da li lepo piše, ni kako se ponaša, ne znam ni šta govori, ni kako govori, nego prvo vidimo osobu. Tako isto Da. je i ta strast nešto što je možda na samom početku nas privuče ka toj osobi, jer da se ne lažemo, mi smo vizualna bića i normalno je da je to prvo i da je taj vizuala koji nam ide prvi, što kažem, do mozga i pokrene tu strast je nešto što je i prirodno i što ne treba toga bežati. Sad poenta je samo da ta strast kasnije prelazi u nešto čvršće, a to je upravo ta ljubav i mislim da ni to ne treba, i to je banalizovano, pa kažu kao ne može iz nekog odnosa gde je bilo puno strasti da bude ljubavi, zašto ne bi moglo? Mislim da upravo ta strast i dalje jeste strast, samo dobije neki malo drugačiji oblik. I neki taj jači oblik i da je to ta jača karika koja mene i tebe veže, odnosno mene i mog partnera ili u ovom slučaju tebe i tvoju partnerku. Jer kako biste došli do nivoa ljubavi ako nije bilo te strasti u samom Da, početku? slažem se skroz. Dobro, ljubav Eto. onda za kraj. Ljubav može. Hvala ti Gordana, ja sada stvarno moram da idem. Bilo mi je stvarno Hvala i super. tebi, oprošteno ti je sve, zato što si zaljubljen i tako sladak, Da. ali kuma mora da prašta, naravno. Da, eto, negde smislit ćemo temu, ali možemo da pričamo eto i o otvorenosti, o tim nekim Može. emocijama, baš je onako super tema da nastavimo u tom duhu, eto i sledeće. Važi. Tako, ljubim Važi, te, hvala, ljubim te ljubim što ste mnogo. bili ovde i vidimo se drugom Hvala nekom svima. prilikom. Ćao! Važi, čao, Bratislave, čao.